zdrava ekipa, kako ste mi ovog dana? Nadam se da ste raspoloženi i da ste nasmijani. Evo, trenutno smo tu, blizu Tuzli, ljudi moji. Uzeo sam kamion. Prije sat i po, evo, gurao se. Od Orašća guže velike, ljudi moji. Izvinjavam se. Zjevalca me ufatla od ove gužve. Rekao, pošto nisam odavno snimao video iz kamiona, šta mi je samo... Neko mi je čarko, vidite, po kamionu i napravio mi je havar. Nema veze, evo, tabuca je tu. Stavit ćemo ovako koso, nek stoji, dakle napravimo ovo vam. Dugo nismo bili u Manu, zaglavio je jadan dole, evo malo je prljav, bio je 11-12 dana u Orašju na Carni dole staju, evo napokon smo završili. Krenuli smo prema Sarajevu, na drugu Carnu. Nadam se da se gore neću zadržati puno. I eto, hajde, rekao da snimim jedan video, da malo onaj, pričamo nešto, da baljezgamo, da se družimo. Eto, nisam ponio ne kamere, kamere su mi u kući. A bit će prilike, stavljat ću ja dvije kamere, tri kamere u igru. Ljudi, hoću da pričam o vremenima vožnje, mislim, nije o vremenima vožnje, nego eto ono, o vremenu vožnje. Mene je uhvatila zjevalca, ne znam šta je ovo. Tako da zna da hoću da pričam o tim stvarima, šta, kako, gdje, kad vam se spava, koliko kilometara se prelazi za vašu vožnju i tako to, i tako te stvari, eto, ne, neće ništa biti specijalno, nećemo puno baljezgat ništa, nego jednostavno, eto, samo da se kaže par riječi. Naravno, odnosi se samo na početnike, na ove naše velike šofere. Oni rade kako oni hoće, ja ću vam reći kako ja postupam. Mada sam ja pričao ovim stvarima, ali eto, ima ljudi koji nisu upratili, koji su novi na kanalu, pa ne bi bilo loše i da se ponovi, šta, to nema veze. Dakle, ljudi moji, evo vidite, ovako kad vas uhvati štau, ne možete puno kilometara ni prijeći. Mislim, ja govorim štau, izvinite. Izvinite. Ja govorim štau baš kada sam u Njemačkoj. Naviko gore, ono non stop gore, piše štau, štau, pa gdje god štau, štau i... Meni je ostalo u glavi to šta ovo, izvinjavam se. Znači, zastoj, gužve doprinose da ne prelazite određenu kilometražu koju možete preći za jednu vašu vožnju. Jedna vaša vožnja traje naravno 9 sati, neka traje i 10. Pravit ćemo video opet o vremenima vožnje. Imaju neka nova pravila, će doći sad ubrzo 20. augusta, pa ću gledati da napravim video što prije i za to. Ali evo, danas pričamo, znači... Ja moram izaći malo napolje. Koji šamar sebi opalit, nešto mi se spava, nenormalno. Mislim, ne spava mi se, nego zjevalca me uhvatila.
najgore su ove gužve, ljudi moji. Evo vama, pogotovo ovo Tuzla, Tuzla Oraš je u stvari Tuzla Srebrenik. A ima Idole. I poslije Srebrenika ima Radova. Pa baš puno Radova ima i mora se voziti polako. Ali eto, nek rade bar, da hoće bar napraviti kako treba asfalt. Samo da ga neće sfušerti. A što se tiče kilometraže, ja ne znam sad koliko ima tačno Sarajevo, Orašje, nisam gledao. Nisam gledao kilometražu, ljudi moji, ali evo jutro smo mi s kombijem, mada smo polako vozili, išli 4 sata. 4 sata, možda i 10 minuta. Što je puno. Puno je onaj. Inače se vozi 3 sata i 3,5 sata, 3 sata i 40 minuta. Oraš je Sarajevo, jer nijete vi do Tuzle 2 sata vožnje, od Tuzle do Oraša nema satak, sat i nešto, ali eto, 3,5 vozite, zaokružite otprilike 3,5, zavisi od tereta opet kamiona. Evo ja ne znam, vidjet ću hoću uspjeti doći do Sarajeva s vožnjom. Ma hoću uspjeti, što neću, evo vozim već sat vremena i 23 minute. Uspjet ću doći, ko budu. Vožu normalno, ne znam da li može se napraviti jedan dobar krug da se ode na primjer Sarajevo, Orašje, Orašje, Brčko, može se vratiti, jer sam se ja vratio u stvari, to vam je neki možda 400 km u vrh glave, ljudi moji, da idete Sarajevo, Orašje, Orašje, Brčko, Brčko, Bijeljna, Bijeljna, Zvornik i da se vratite vamo dole na Zvornika, se spustite, kako se zove. U Kladanj dole siđete i idete kući. To vam je neki 9-10 sati vožnje s kamionom, jer imate pravo praviti 10 sati vožnje dva puta sedmično ako niste koristili te te desetke, ako imate, znači, neka dobro dođu. I ne znam sad od prilike buban kilometra, ali nije više to od 400 km, ne vjerujem šta imate, dotuzli 100 i nešto kilometara iz Sarajeva, vam dole. Do 400 km uvr glave, nemam toliko, ali eto, neke 400 km, znači to vam je jedna vožnja od 9-10 sati, sad vam kažem. Jer ja mislim da sam snimao video na toj relaciji, da sam došao u 10 sati, da sam uspio doći u Sarajevo. E sad, što se tiče Evrope, gore u Evropi se normalno autopute može prijeći neki 600, 700, do 700, 750 km, da ne ja gužve nikakve za 9-10 sati, hladno možete proći. Ali ako imate gužvu, to vam je onda otprilike oko 500-600 km. I to vam je to. A što se tiče umora, kako postupiti? Kad ste umorni, kad vam se spava, znači, ljudi moji, postupit ćete. Kad koncentracija, na primjer, padne, opadne koncentracija malo. Znači, ja bar kad se meni spava, evo sad uzmajmo samo spavanje, evo sad u obzir, znači meni kad se spava, ja sam, ljudi moji, staju. Znači stanem ako je žurba, ako je hića, ako se mora, bez obzira što imate, znači sati za voziti, ja stanem lično, pola sata ospavam, razbijem onaj san,
skine mrak s očiju, što se kaže, i nastavim voziti. Znači, dovoljno mi je 15 minuta, ali eto ja navijem pola sata, u pol sata ja i zaspim. Zaspim nekad na volanu, ljudi moji, ovako, samo da zaspim, da preklopim 10 minuta, 15, što vam kažem, samo da skinem onaj mrak i da mogu nastaviti dalje. Prije sam vozio na Austriju često po mraku i to bi se znalo dešavati u Austriji. I onda sam u Austriji to praktikovao 10, 15, 20 minuta, pola sata, legnem, spavam na volanu, nekad legnem na krevet, navijem naravno alarm, pojačam do daske, zaspim pola sata, 15 minuta, probudim se, izađem, umijem se, potrčim obavezno, obavezno potrčim oko kamiona. Znala je najlaziti policija, kota šta ovaj trči ovo gluvo doba, Bože sačuva. Ali ja ga zadam šprint gore dole, ljudi moji, da srce malo počne kucat brže, da mi malo kroz vene više krvi prođe i to meni pomogne, ja se razbudim, ljudi moji, i nastavim dalje. A kad vam je dosadno voziti, a morate voziti, opet ništa ne gubite, ljudi, ako stanete 10 minuta, 15 minuta, popijete kafu, popijete kafu, odmorite se malo, prohodate, da nije Ferrari, ali... Znači, opet stanete, popijete kafu, odmorite se, malo prošetajte, jer naporno je voziti 4,5 sata, sve vas zaboli. Bit ćete kad budete vozili, pogotovo kad je cesta, kad je nacional, ovako ovo, kad je koči, gaz, koči, gaz, koči, gaz, dosadi ljudi, onda mišići, noge vas bole kad izađete iz kamiona. Znači, ovo su sve moje taktike, nije sam ovo, ovo ja praktikujem tako da radim. Ko hoće da radi, tako može raditi, možda neko ima drugi bolji metod, ne znam, nisam nikad nija pitao oko toga. Ja vam kažem šta sam ja radio, dok sam radio po Evropi, evo i sad ja vozim sat i pol, vjerujte, ko da vozim 3 sata, toliko mi se oduži ovaj put, ali evo, izašao sam, više nema radova, sad sam prošao radove, sad mogu voziti normalno, stajem u kladnju, ljudi moji, da, kako se zove, kupim pite, naravno, tu ste vidjeli u snimku, pitu, gdje se kupuje, znači opet stajem u kladnju, da jedem, ne moram to snimat, tu ću stati 15 minuta, napraviti pauze, možda i više, nema veze, možda ću vidjet ću koliko će biti vremena, sat i pol, već voze, imam ja vremena do Sarajeva, znači neću više od 15 minuta praviti pauze, jer nema više gužve, samo vozim, idem, nego sam htio samo, znači, da brzinski snimim, da kažem par riječi vezano za, za ovaj, za spavanje, za dosadu, za koncentraciju i to je to. Znači, rekao sam, eto, za spavanje, rekao sam, kad opadne koncentracija, opet je lijepo stati i nastaviti dalje vožnju, popit kafu, popit sok, čaj, nebitno, ko šta voli da popije, pošetat malo, odmoriti se od vožnje, od volana, i nastavite. Evo, ja vam sad opet kažem, izvinite što se ponavljam, ali evo, vozim sat i po, vjerujte ko da vozim 3 sata, toliko vam se ovaj put odužio, ne mogu vam opisati. Ali ništa, znači, idemo lagano, rekli smo par bitnih stvari što trebate da znate. Nemojte nikad voziti, ako vam se spava, stanite, ospavajte pola sata, sat vremena ako treba i krenite, znači ako vam se spava, stajte.
nemojte govoriti, evo sad ću, evo sad će parking, haj na drugom ću, haj na trećem ću. Znači, nemojte to sebi raditi, sekunda treba da čovjek preklopi. Jer mozak ne reaguje, mozak se ugasi, vi možete gledati, a mozak ako se ugasi, vi ste gotovi. Znači, ima svega i misli, dolaze misli svakakve, dolazi svašta dolazi, čim nemate veliku koncentraciju za vožnju, najbolje vam je da stanete 15 minuta, 20 minuta, pola sata, nebitno. I da ste čisti i da ste odmorni, to je najbitnije. Nemojte se forsirati nikad. Jer ko se forsirao i ko se hrvao sa snom, taj je završio i na krovu, ili je u jarku, ili je u bankini, nebitno, znači, nemojte se igrati, evo, pogotovo, evo, vidite, na meni 40 tona, malo da sletim vamo, da trznem volanom, sokovi su na meni energetski napitak, sve će se izvrnuti, izvrnut će u stvari, sokovi će mi izvrnuti. Znači, samo malo da sletim, da ja trznem volanom, to je dovoljno da napravite havariju, to vam ne treba. Vidite, hađe je stalo da zaustavljaju raj i da maltratiraju raj. A vidiš, ovaj uzma bradno, gleda hađe, majko moja, eto uzmi ga sve, pričaš na telefon, a ja boli te briga. Znači, morate vat računa svemu ljudi, moje sreće, eto ja sam polako išao lagano. Ali ništa ova policija, evo da je to policija kad treba sad već na zadnjih od vam, gospodine, uzeli ste po mjesto prije prolaza. I kazni ga, brate, po džepu, pa neće više nikad. Eto ljudi, baj neću ja da vam budem do sada i da vas maltretiram. To je to što se tiče ovog videa. Nadam se da će vam video koristiti. Neću da spominjem ko je tražio video. Nema veze. Pozdrav, vidim samo za Ivan Sarić. Sarić, jeste. Ivan Sarić, evo nisam zaboravio drugog. Evo, pozdrav za tebi. Živ i zdrav je bio, samo miške i samo pozitiva i idemo samo naprijed. Hvala ljudi na gledanju, živi i zdravi bili. Obavezno bacite like, pretplatite se na kanal ako to niste odradili, ljudi moji. I naravno, komentarišite video, a mi se vidimo u drugom videu. Do tada, pozdrav i čao!